Prošle nedelje razgovarali smo i sa direktorom Doma zdravlja i sa direktorom opšte bolnice. Pričali smo o tome kako funkcionišu ova dva zdravstvena sistema, primarna i sekundarna zdravstvena zaštita. Sada već se spuštamo na neke službe koje funkcionišu u okviru Doma zdravlja. Govorimo o tome kako radi služba kućne nege i lečenja. Moje i vaša gošća, dr. Jasmina Simović, načelnica ove službe. Još jedan veliki pozdrav i hvala na vremenu. Imate veliku gužvu. Ima velike gužve, ima velike potrebe za kućnim posetama, već su stari ljudi, su većine strpljivi, do sad su bili ovako skromni, fini, bojali su se ove korone, već sad su se dosta i opustili i traže češće kućne posete. Tako da se i mi plašimo šta će da se, ne samo kućne posete, nije problem u posetama, nego oni traže i kontrole kod specijaliste, tako da se bojimo da ne dođu u kontakt sa COVID, odnosno sa koronom, pošto je naša bolnica u COVID sistemu. Recite mi, letnji meseci su bili relaksirani, imali smo mali broj potvrđenih na dnevnom nivou, mere su se, da kažemo, i poštovale i nisu, ali smo sada već zagazili u taj četvrti talas uveliko i Pirot i kompletan okrug nalazi se u toj crvenoj zoni po broju novopotvrđenih. Šta to znači konkretno za samu službu? Kako funkcionišete? Imate li dovoljan broj ekipa i kako se odlazi u jednu kućnu posetu? Mi funkcionišemo kao i do sada što smo, obilazimo pacijente, koristimo zaštitna sredstva koja su nam na raspolaganju. Sve je najnormalnije, samo što imamo probleme sa pacijentima zato što oni ne kažu da imaju temperaturu. Tako da oni već počinju da, kao nema on više temperaturu, 36,5, a mi kad odemo tamo i izmerimo, temperatura bude 37,8, 38,8 i tako. Tako da mi dolazimo u kontakt sa COVID, sa koronom, i mada koristimo zaštitno sredstvo, za sada nema obolelih od naših radnika, od zdravstvenih radnika, mada imamo anamnestički da su došli u kontakt sa COVID pozitivnim pacijentima. Ovo potvrđuje negde da je ta obostrana dobra komunikacija i iskrenost neophodna u ovoj situaciji, je li tako? Svi vi radite i potrebno je da budete zdravi kako biste pružili usluge vašim korisnicima, to je svima koji koriste upravo tu uslugu kućne nege i lečenja. Sa druge strane, i vi imate porodice, tako, decu, unuke i tako dalje i tako dalje. Potrebno je, čini se, da svi negde budemo, jer svi smo na istom zadatku. Pa potrebno je da budemo iskreni, da prihvatimo svoje zdravstveno stanje takvo kako jeste i da budemo strpljivi. Mi imamo problem zato što kad odemo u kućnu posetu, ja nemam samo jednu kućnu posetu, mi imamo 6 do 8 poseta u toku dana, i onda ako bismo iz jedne posete gde je bio neko COVID pozitivan, mi to možemo da raznesemo, a moji tehničari koji rade u službi davanja ambulirane terapije, oni imaju dnevno po 30 ulazaka u različite domaćinstva, što znači da je velika mogućnost da mi odnesemo, ako su ljudi neiskreni. Imamo, na primjer, da su porodice COVID pozitivne i da su u izolaciji, ali insistiraju na kućnim posetama ili na pruženju naših usluga u kućnim uslovima, iako je pacijent pokretan. Šta se radi u tom slučaju? Da li odlazite onda u porodicu ako se potvrdi da je porodica u izolaciji, da je pacijent COVID pozitivan? Pa onda oblačimo i mi naše skafandere, oblačimo se kao COVID, mada mi, naša služba, ne bi trebala da bude u COVID sistemu. Mi nemamo uslove, na primer, infektivnog i neinfektivnog dela, pa se dešava da se ovde ispred ambulante preslačimo, oblačimo naše skafandere, idemo u takve kućne posete i vraćamo se, i onda se opet ispred ambulante preslačimo i idemo u ambulantu gde obavljamo higijenu, odnosno koristimo alkohole, dezinfekciona sredstva da bismo zaštitili sami sebe, a i svoje kolege kao i svoje porodice. Recite mi, koliko imate, koliko praktično bolesnika ili pacijenata zbrinjavate u ovom trenutku? I prošlog puta je bilo reči o velikom broju, ako se to uporedi sa brojem ekipa, brojem lekara koji radi.
pa imamo veliki broj pacijenata i dalje se održava koliko ljudi ode, toliko ljudi i dođe, čak u poslednje vreme dolaze sve više, sve veći broj kartona, veće potrebe za kućnim posetama, da budu pacijenti kućne nege i lečenje, jer je starosna granica u našom gradu velika i pacijenti su vrlo teško pokretni, žive sami, nemaju nikog pored sebe ko bi brinuo o njima i onda imamo velike potrebe i probleme, jer takve ljude moramo da obiđemo, ne možemo da ih ostavimo da žive sami, ali moraju i oni da shvate da moraju da brinu i o nama i o sebi ako misle da možemo da im pružimo pomoć. Nismo rekli koja je brojka u pitanju. Pa brojka je od 1200 do 1400, a nas je dve doktorke, trenutno je koleginica odsutna, što znači ja sam sama za celu teritoriju grada Pirota, što znači i okolnih sela gde ne postoji ambulanta. U ostala sela obično odlaze terenske ekipe, a sad više nemamo ni terenske ekipe, tako da se ljudi snalaze, negde odemo, negde moramo da odemo, negde, pravo da vam kažem, vrlo je teško, treba da se odradi malo bolja organizacija što se tiče saradnje između opšte medicine i nas, ali mi u hodu sve te probleme rešavamo. Hvala vam na ovim informacijama, a mi ćemo pitati i direktora Doma zdravlja imali, da kažemo, negde šanse da se možda još neka ekipa angažuje. Imate zaista veliki broj pacijenata. To bi bilo lepo i mislim da bismo bolje i funkcionisali i imali bi bolje usluge i ljudi bi bili još zadovoljniji nego s ovim. Hvala vam i sada. Hvala i vama, hvala što ste bili ovde.